Ja, pelala. Buona te, temo. Idemo momci. The fuck? Throwing flashbang. Co robię? Grenade. Ja nie. Czekam, za co się. Hostages coming out. Ja. Ja. Ciu-ciu. Throwing flashbang. Nie. O, rundę dobiegam szybko. O to, znaczy na nic. Tam na mnie, serio. Co tam jest? Sacrificio. Ja, proszę bardzo. Dymo. Flashbang out. Prawie? Grenade out. Co? Flashbang. Smoke. Jo, ja go. Я rekao da će ja haslova. Nice, bro. Ah, fuck this shit. Flashbang out. Flashbang. Come on, jump. Sine panik, ja bym. Cover with smoke. Flashbang. Oj mój. Escorting hostages. Nie hosty, to jest nie hosty. Yes. To. I'm bringing the hostages out. Fala. Nie. This is it. Let's go. Co ogarnia? Ufa. Ponieważ ten mam sprawę, brali piknikorny. No. Oj, jak są w tym. Grenade out. Smoke. Flashbang out. Throwing flashbang. Oj, pochylę się, ja.
This is Escorting hostages. Ajde braćo moja, morate. Morate. Čekaj, aha, ovdje sam. 02 moj, 02, 03. Mačko. To. Znači ja sam. Da sledi. Full speed, almost in full speed. Dobro, si neko ne skupio. Jednako sam je, tako da ajde, na problemu. Oooo, bio nam skupa, ne. Nije bio nam skupa, ne. Throwing smoke. Grenade out. Ne. Aj, dobro, ne. No. Jesus Christ. Ja sam ga upucao, vrat. Mogli se mogu ono slepti. Slijept. The fuck? Staraj se, šta? Kaj? Yes, on tek malo sam pustio. Pustimo ono. Da, i da. Nikad mi jaftni skin za M4, ja4, no. Što gledam tek na M4, ja4, zato što nekako, ne znam, više od 1 kilo, sad se zbunio, ne znam, pogledam. Što ne znam, nekako mi više metkova, ono, mislim da ja, da više ono. Ne, nikada. Haa, gledaj. Vidite, vidite kako. Ovo se snima lako sreće. Ne morate sad da me Throwing smoke. pešujete. GG, koji za su. Okej. Motherfucker. Suka, bljet, idi nahoj. Šta je to? Shut up, zajebo. Znači, eto, ko hoće da, ono, da igra sa mnom, ko hoće, znači, ne tera. Ja sam Goldova Master, ovo je ime, ovdje slika. Dobro, ovo nešto ocjenjivali, da, ne znam. Znači, ko to želi. Čisto sam telefon da pogledamo. Nešto mi je. Naravno, ništa ne, što ćemo sad, u kesiću. Znači, ja sam Goldova Master, znači ja sam rećem Guardiana, a dobio sam možda 2-3 partije za redom, pa bi trebali mu uvaći u Guardiana. Tako da ovo je Goldova Master ili Master Guardian, znači ne mora, znači ne smije da bude dvojka ili elit, pošto je to mnogo preveliko. Ne znam toliko da igram. Evo, čuveni Pikachu i to je to, znači 62 vina, 26 rank, Captain, tako da, i invertori. Ću vam pokažem, znači, da, i treba mi onaj, kao što sam rekao,
drugo izdeljenje, priču nešto, kucam, ajde. Znači, meni treba... treba mi... M4A4... Najbolje bilo da imate onaj Griffin Minimal Wear, znači... Ja bi onda dao... valjda bi neki stiker da bude... Zato što... Jesam te field tested, ali kad se prodaje ovako... Na community-u... Ide oko 120 još s ovim stikerima. Mislim, stikeri nalazi takvu cijenu, ali ne znam da im mogli da se proda za 1.35 ili 1.40, ono maksimalno, tako da Griffin Minimal Wear i još neki stiker ili tako nešto, da se nešto iskomplikuje, da se nešto, ono, kako se zove, da se nešto još doda, mada dogovorit ćemo se ako bude bilo takvih onih kupac, kako je to nazvao, tako da to je to, eto, što još mogu da kažem. Noževe nemam noževe, ne znam što, glupno. Ok, dobro, ako vam sviđa, postavite like, share, koment i mi se vidimo ponovno u sljedećoj epizodi. Pozdrav!